I laici i stručnjaci, i vozači i pešaci poslednjih dana govore o cenama goriva. Ko ih pomera i dokle će, to je jedno od pitanja za Jelicu Putniković, urednicu Biznis magazina, kojem jutros pomaže u pregledu štampe. Dobro jutro, hvala vam što ste došli u jutarnji program. Dobro jutro, mala ispravka Balkan magazina. Balkan magazina. Izvinjavam se. Jutro je. Tako je. Ali zanela sam se u ove cene goriva, pa znam da vi imate objašnjenje koji su sada razlozi. Nije teško, do duše, domaćim naftašima naći razloge zbog kojih cene goriva treba da idu gore. Koji su sada razlozi za to? Pa evo sad neka poslednja vest koju sam pročitala juče je da je nafta poskupila na 72 dolara po barelu, znači skuplja je od onih 70 koliko je bila pre neki dan. U principu nafta poskupljuje, ali treba reći da je cena nafte jednostavno ne samo ekonomska nego i politička kategorija. Mi često čujemo inostrane analitičare koji kažu zavisi od Venecuele, od toga kako će se ponašati član zemalja, izvoznica nafte, OPEC-a, da li će se dogovoriti o smanjenju ponude, o smanjenju potrošnje, o smanjenju ponude na tržištu ili o tome da diktiraju neke, da kažemo, cene ili tako. Znamo da je puno priče oko toga da li će Iran prodavati naftu ili neće. I tu je, znači, više politike od ekonomije, jer naravno iza svega stoje interesi nekih velikih zemalja koje pokušavaju da spreče neke druge da se razvijaju. Naši naftaši sve to koriste, i ne samo naši, da budemo krajnje iskreni. Svi koji prodaju neku robu, oni se trude da je prodaju što skuplje. Naravno, mi vidimo da su gužve u Beogradu. Beograd postaje metropola i po tome što imamo špiceve ne samo ujutru i popodne, nego preko celog dana imamo zagušenje. Znači, oni jednostavno vide da mogu, prodaju po tim cenama, gorivo skače maltene, cena skače svakodnevno, tako da to je nešto što običan čovek, običan vozač ne može da utiče. Da, ali ono što je interesantno, mislim interesantno manje više, jeste koliko je vremena potrebno od nekakvog potresa ili promene na svetskom tržištu do promene cena na domaćim pumpama. Čini se kada je obrnut slučaj, kada dođe do pojeftinjenja, da je taj put malo duži. Apsolutno, apsolutno, tu se slažem s vama. Uvek poskupi maltene, čim neko najavi da će doći do neke krize ili ne znam, najavi se neka situacija ili poskupi nafta na svetskoj berzi. Oni naravno nisu preradili naftu koja je tog momenta prodata po toj ceni, nego neku od pre 2-3 meseca koju su kupili, koja je možda bila i ne 2-3%, nego i 20-30% jeftinije. Naprimjer, sad je nafta zaista poskupila od, ne znam, pominje se oktobar, novembar prošle godine u poslednjih nekoliko meseci, ali treba reći da ono što se prodaje sada na pumpama i u Srbiji i drugde, to je neka nafta koja je prerađena možda i pre 5-6 meseci stajala rezervoarima. Ali jednostavno poskupljenje uvek bude tako da čim se nađe izgovor, jedna koleginica u politici, Jasna Petrović, je našalila se pa rekla ili je nizak vodostaj Dunava ili je zamrznut Dunav. Znači uvek se nađe neki izgovor. Pomenuli ste malo pre da je to i ekonomsko i političko pitanje. Čini se da kada je reč o kineskim investicijama i saradnji zemalja u regionu i zemalja Evropske unije i Kine, je čak i više politike nego ekonomije ili tu pola-pola. Premijerka Srbije na ekonomskom trgovinskom forumu Samita 16+1 je u Dubrovniku i dosta tekstova je tome posvećeno. Kako je rekla premijerka, mi smo još na vrhu liste zemalja sa najvećim brojem projekata. Investicije se u ceo region, odnosno region u zemlje koje su u konceptu pojas i put uvećavaju i Srbija od toga ima, u tome ima svoj značajan udeo. Pa imamo značajan udeo i imamo značajan udeo. Ono što je jako bitno, to je zapravo da su to investicije u neke velike infrastrukturne projekte gde bismo mi od nekih zapadnih banaka čekali mnogo više i vremena. Ajde sad da ne komentarišemo uslove pod kojima bismo dobili te kredite, jer uvek ćemo čuti da bi nam oni dali mnogo povoljnije. Ali u suštini to ne stiže baš tako, uvek su neka i politička uslovljavanja, a Kinezi očigledno i dalje imaju višak novca i oni ulažu ne samo u Evropu u ovom projektu 16+1, već u celom svetu. Jednostavno i
Za Kineze je to jedna politička priča. Znači, oni šireći svoj ekonomski uticaj u svetu zapravo pokazuju da su oni sve jači politički igrač na planeti, a sve ove zemlje koje koriste, znači članice Evropske unije i one koje nisu članice... Od juče i Grčka. Da, od juče i Grčka. Podsjetimo se, Italija je nedavno napravila sporazum sa Kinom. Znači, radi se o... Pardon. Radi se o tome da je jednostavno novac mnogim zemljama potreban zbog aktuelnih ekonomskih kriza, zbog aktuelne situacije i zbog toga što jednostavno treba uposliti privredu, otvoriti neka nova radna mesta, a Kinezi to nude. Da. A o čemu te zemlje koje primaju taj kapital, taj novac, moraju da vode računa, opet imajući u vidu da, možda je malo oštriji naslov, ali činjenica da Evropska unija ne gleda blagonaklono na širenje kineskog kapitala i kineske investicije po zemljama u regionu. Ovaj naslov kaže Evropska unija preti Srbiji zbog kineskih investicija. Kažu komesar Johannes Hahn upozorava da bi Srbija i druge zemlje regiona mogle da imaju problema zbog poslovanja sa Kinezima i čak širenje uticaja Kine na Balkanu nazivaju dužničkom diplomatijom. Pa, prvo da podsjetimo da, evo, maj je za 2-3 nedelje, bit će izbori za novi sastav Evropskog parlamenta. Ovo je kao neka Labudova pesma gospodina Hahna. U principu, on nama stalno poručuje zbog ovoga ili onoga, nećete moći da uđete u Evropsku uniju, morate da slušate ovo ili ono. U suštini, kao da se u celoj toj priči o pristupanju Srbije Evropskoj uniji zaboravlja na građane Srbije koji treba da žive, da rade, da ne odlaze u inostranstvo, da tamo traži zaposlenje, je da u krajnjem slučaju dobiju i puteve i prugu, da budu povezani. Oni naravno ne prete samo nama. Podsjetiću da je Mađarska takođe u projektu izgradnje železnice Beograd-Budimpešta, koja je deo tog puta Svile, koji očigledno smeta nekima u Evropskoj uniji. Da, oprosto što vas prekidam, kažu i za Hrvatsku, recimo, koja je domaćina ovog sadašnjeg skupa, da je bilo velikih problema i da je na sve ranije skupove premijer Plenković pokušavao da pošalje nekog niže rangiranog kolegu iz vlade, a da se ne pojavljuje on kako ne bi pokazao... I onda su osetili neki protest svojih građana zašto druge zemlje imaju kineske investicije, pa su oni sad jednostavno konačno rešili da se i oni otvore vrate da se priduže tome. Radi se o tome jednostavno da kao da bogatim zapadnoevropskim zemljama smeta kada se mali pokušaju izdići iz nekog proseka, iz neke možda i kolotečine, iz neke krize koja još nije prevaziđena od one koja je bila početkom ovog veka, pa se stalno najavljuju neke nove ekonomske krize i svi političari koji na kraju pokušaju da se okrenu ka Kini što se tiče ekonomije, oni zapravo dobijaju te političke paktske. Ali što je zanimljivo, oni ih uglavnom dobijaju od političara koji pokušavaju da opet u svojim sredinama